Zahvaljujem.Reč ima narodni poslanik Aleksandar Marković. Izvolite. Hvala, predsedavajući.Uvaženi gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, pa meni je onako iskreno žao što je prethodni govornik, dakle govornik pre ministra Vulina, morao na neki način da ispolji tu svoju tamnu stranu i da naruši inače vrlo konstruktivnu diskusiju koju smo imali evo tokom celog dana, da je ispolitizuje. I to nije ono što me čudi. Dakle, mi smo na takve stvari od njega navikli, ali me s druge strane opet raduje što je uopšte danas prisustvovao. I raduje me što je govorio. Raduje me što nije pobegao sa rasprave kao pre neki dan, kada je ovde bio premijer. A pre toga se junačio. Pre toga se junačio ovde u holu u Skupštinskom, pred maketama, pred slikama premijera, a onda kad je premijer došao, onda je junački pobegao sa Megdana. To nije tema. Slažem se da nije tema. Ali, i izvinjavam se zbog toga, ali sam morao da reagujem prosto ljudski na ovakvo nepoštovanje, dakle, od strane prethodnog govornika. Kada je reč o predlogu zakona, mislim da postoji potpuni konsenzus po pitanju usvajanja ovog predloga zakona, dakle, zakona koji unapređuje ovu oblast socijalne i invalidske zaštite, kao i oblast zabrane diskriminacije. Razlozi za donošenje ovog zakona, čuli smo ih danas dosta u raspravi od svih predstavnika, zapravo od predstavnika svih poslaničkih grupa, kao i od ministra, ali uprkos tome što smo čuli i nisam pristalica toga da se ponavljamo, treba ipak podvući, dakle, najvažnije neke teze, a to je, dakle, sprečavanje diskriminacije osoba sa invaliditetom. Omogućavanje potpune ravnopravnosti, dakle, jednom rečju, ostvarivanje jednakih prava osoba sa invaliditetom, koje zbog prirode svog invaliditeta, dakle, svoje invalidnosti, nisu u mogućnosti da se svoje ručno potpišu. Ono što bih još istakao i svakako treba naglasiti, da je trajno opredeljenje Republike Srbije po pitanju sprečavanja diskriminacije osoba sa invaliditetom, koje je definisano prioritetima i ciljevima nacionalne strategije, dakle, odnosno strategijom unapređenja položaja osoba sa invaliditetom u Republici Srbiji, kao i brojnim drugim propisima, odnosno dokumentima, koje se odnose na unapređenje ove oblasti. S druge strane, osobe sa invaliditetom se svakog dana suočavaju sa mnogim poteškoćama, i to u najrazličitijim situacijama. I obaveza je nas, dakle, kao društva, da učinimo dodatan napor, rekao bih, da im kroz različite propise u sistemskom smislu olakšamo svakodnevnicu. U tom smislu podsjetit ću i da je nedavno usvojen zakon o kretanju uz pomoć psa vodiča, koji će takođe dodatno pomoći osobama sa invaliditetom u tom smislu. I ja se zaista nadam da više nećemo imati nemile događaje ili situacije kao što je to bio slučaj sa jednom gospođom koja je, jedna od poslanica je to i spominjala danas u diskusiji, dakle, reč je o gradskom saobraćajnom preduzeću i jedna osoba nije mogla da uđe sa psom. Duboko sam uveren da je to da je u pitanju nepoznavanja, dakle, zakona slučaj, i nadam se da se to više neće ponavljati, ali bih takođe istakao u pozitivnom smislu, dakle, i reakciju gradskog saobraćajnog preduzeća Beograd. Dakle, reakcija je bila hitra, reakcija je bila pravovremena, izdali su saopštenje, poveli disciplinski postupak protiv vozača i tako dalje, i zaista sam ubeđen da se takve nemile situacije više neće dešavati. Želeo bih da se osvrnem, odnosno da se nadovežem na inicijativu gospodina Milosavljevića, koju smo čuli danas u toku rasprave, a to je participacija osoba sa invaliditetom na izbornim listama. Dakle, lično mislim da je ideja dobra, lično mislim da je ideja da vredi razmisliti o takvom predlogu. Ja bih istakao jedan mali primer, ali to što je mali primer ne znači da nije značajan, dakle, opštinskog odbora Srpske napredne stranke na Vračaru, odnosno odborničke grupe Srpske napredne stranke na Vračaru, koja u svojoj odborničkoj grupi je imala u tekućem mandatu, dakle, osobu sa invaliditetom, i mislim da je to dobar primer i mislim da treba razmišljati u tom pravcu. Dakle, iz svih ovih razloga zaista ne bih želao da ponavljam sve ono što su prethodni govornici rekli, ali bih naravno pozvao da i siguran sam da će se to i desiti, dakle, da u danu za glasanje jednoglasno donesemo ovaj zakon. Zahvaljujem. Zahvaljujem.